Ivan Sočo, čovek koga nije tako jednostavno predstaviti. Moglo bi da se kaže nekadašnji veliki šampion, ali vi ste i danas šampion. Pa nisam držao kontinuitet sve ove godine, imao sam raznih faza u životu i onda sam sa velikim određenim pauzama pristupao tim nekim svojim delovima života. I tako da sad mi je taka situacija se namestila da ponovo mogu da se bavim sportom i jako je zanimljivo. Jako je zanimljivo što je kickboks, Svetska federacija kickboksa je uvela veteransko to takmičenje i za veterane pre par godina i igrom slučaja sam i ja to zapazio i rekao sam ovo ja moram da uradim, a možda su tome pridonele i činjenice. Gledao sam Rašovića, Vuka Rašovića, tako je. Vuka Rašović, on je stalno išao na takmičenje veterana i meni je to bilo jako zanimljivo da propratim na televiziji i poželao sam da se ja oprobam ponovo. Prošle godine sam bio na prvenstvu Evrope u Turskoj, osvojio sam srebrnu medalju i za ovu godinu sam ostaje samo ono što mi pripada, to je zlatno odličje. Ako uporedite nekadašnje takmičenje borbe i ove aktuelne, šta je slično, a šta je različito? Jako je zanimljivo što veteranima u kickboksu nije dozvoljeno takmičenje u ringu. Nisu dozvoljeni puni udarci, nego se sada ta disciplina zove kick light. I samo reč kaže šta predstavlja. Reč je o kao nekom vidu sparing meča i ne boksuje se u ringu, nego na tatamiju. Što iziskuje potpuno neku drugu pripremu. Mečevi su mnogo dinamičniji, mnogo više akcije ima u meču i jako su i runde skraćene i manji broj rundi se bokse se dve runde po dva minuta, ali u ta četiri minuta ima jako mnogo dinamike i izuzetno je teško prvenstveno fizički se pripremiti za takav vid borbe. Šta je ono što čoveka odvede u salu, bilo da se radi o vremenu vaših početaka ili o današnjem vremenu? Pa nije to bilo toliko tih kompjuterskih igrica kada sam ja bio mlad i mali. Više puta sam ja to iznosio kroz svoju sportsku karijeru. Moj otac je bio rvač. Bilo je nekako prirodno da ja se dam u neku borilačku veštinu. Kickboks je meni zapao za oči i vrlo, mislim, krenuo sam. U principu sam prilično kasno ja krenuo da treniram. Ja sam počeo sa 18 godina treniram kickboks. Sa 27 sam bio prvak sveta, sa 28 sam bio prvak Evrope. I evo sa 20 godina kasnije ponovo sam uzeo zlato na svetskom kupu i očekujem svetsko prvenstvo za, eto, nema još mesec dana. Vaša priča je specifična. Posle vrhunskih rezultata u ovako zahtevnom sportu, završili ste i težak fakultet. Kako ste spojili te dve stvari? Pa to je sad stvar priroda čoveka. Verovatno nešto postoji u genima, a postoji dosta i u tome u okruženju u kome rasteš. Ja sam rastao u Zemunu, tu nisi baš mogao da budeš mnogo mekan. Tako da je to sve jednostavno meni vodilo jedno iz drugog. Fakultet sam veterinarski završio, to mi je bila ljubav moja još kao detetu malom da sutra budem veterinar. Međutim, nisam se dugo bavio tom veterinom, klasičnom veterinom, što ljudi podrazumevaju pod veterinom, nego nekim drugim vidovima organizacije veterinarske službe, tako da svašta se to nešto može povezati i spojiti kada postoji interesovanje, svakako. Vaš sport je specifičan, gledate protivnika u lice, sami ste sa njim. Šta vam je od iskustava u ringu kasnije pomoglo u životu? Ja bih rekao i mislim da je iskonska stvar u jednom muškarcu, mužjaku jedne vrste, jeste da obezbedi, da zaštiti svoju partnerku, da zaštiti svoje područje, svoju teritoriju. To je potpuno prirodno i potpuno normalno. U današnje vreme, kad imamo neke druge postavke kako treba da živimo, to se baš ne poklapa, ali u ono doba odrastati, to je jednostavno bilo must have ili must be. Jednostavno nije moglo drugačije. Ja to potpuno podržavam. Mislim, svaki muškarac treba bude pravi muškarac. Mnogo žena trenira ovaj sport i sve
sve sportove koji su nastale u okruženju ili oko kickboksa, gde kickboks čini se jedan mali deo tog, ili ne baš tako mali deo tog sporta, mislim na MMA i ostale discipline. Sve to jednostavno iskonska potreba čoveka da zaštiti to što ima, posjeduje i to što želi u svakom slučaju. Tako su i naši dedovi vjerojatno živjeli živote stotinama i hiljadama godina u nas. U borilačkim sportovima nije neobičajeno da borci žele da probaju i neke druge sportove. Čime ste se vi bavili i šta volite da gledate? Počeo sam treniram kickboks u Pinkiju, u kickboks klubu Zemun 1991. godine. Posle toga mislim da je to bilo 1996. godina, bilo je Evropsko prvenstvo. Tu sam doživao debakl, doživao sam nokaut od Nemca jednog za koga sam i sada ubeđen da sam bolji 5 puta od njega, ali tako se desilo. Igrom slučaju bio sam fantastično spreman za to Evropsko prvenstvo, možda najspremniji nego ikad u životu i kasnije. Ali sam doživio debakl i tad sam se razočarao, napustio sam kickboks i onda sam se tako razočaran i napuštajući kickboks otišao sam da boksim. Onda sam potpisao za Pro Zvezdu, pa Partizan, onda sam par godina u boksu nastupao i prilično sam rezultate napravio i u tom sportu. Onda sam se vratio u kickboks, tad sa znanjem boksa koje je mnogo doprinulo te ručne tehnike, jer ja sam, mislim, poznat sam bio po tome da sam jako dobru boksarsku tehniku imao. Tek posle toga sam postao i prvak sveta i prvak Evrope. I onda sam, vratio sam se kickboksu. Sad se taj sport zove Kick Light. To je zanimljivo. Možda jedna interesantna stvar, jedne godine, interesantna priča biće svakako. Imam jednog drugara koji je završio fakultet za fizičku kulturu. Zove on mene jednog dana, kaže, ajde sa mnom na takmičenje, imao neko takmičenje, pa da idemo da veslamo. Ja rekao, čovječe, da li si ti normalan, kako ja da veslam? Ja probao sam na lidu u Zemun, probao sam da sednem u taj čamac, nisam mogao da se održim u tom čamcu, da mogu se održavam na vodi. Ne, kaže, takmičenje na ergometrima, zima je bila, pa je to zimsko kao neko takmičenje. Ja rekao, dobro, ajde, idemo, kad je takmičenje? To je recimo bila sreda, četvrtak. Kaže, idemo sutra na trening, trening bio petak. Idemo, odem je na trening u veslački klub Zvezda na Adu Ciganliju. Ajde, probamo, ja probam onim spravama, ja ne mogu da stojim. Ja sam pao 3 puta, sam skliznuo sa te mašine, ne mogu da se održim u njoj. I kaže, dobro, kad je takmičenje? Pa kaže, sutra. Ko je takmičenje? Kada je prvenstvo države? Šti bre, čoveče, normalno da idemo na prvenstvo države. I ajde, on me ubedi i prijave nas kao ekipu Beogradskog univerziteta. Pošto tad je bilo u okviru državnog prvenstva, je bilo i univerzitetsko takmičenje i nas su prijavili kao Beogradski univerzitet, nas dvojica koji veze nemamo sa veslanjem i jednog veslača smo imali, dobrog veslača u ekipi, koji kad je video nas dvojicu, onda je rekao, šta ću, ajde, on je došao dečko da završi trening makar i mi smo veslali, to se veslalo sa energometrima na vreme, pa se izuzetno je teško, izuzetno naporno, totalna hipoksija, u totalnoj se hipoksiji, sve radi bez kiselnika i na kraju smo mi izveslali smo to, ta maršuta koja je bila, odnosno na to vreme koliko treba da se izvesla. Ja sam, znam da sam sišao s one sprave, kido sam čičkove da se izvušim, nisam mogao da dijem. Mišljao sam da ću umreti koliko sam se bio zadihao. I u momentu sad stao, otišao i posle tog veslanja, otišao da popim vode, da se umijem, nisam mogao da se raslavim. Ja vodu, bukvalno vodu kad sam uzeo u ruke i bacim na sebe da se umijem, sam čuo kšš. Ja sam mislim da sam imao 40 stepeni temperaturu i ajde, preživeli smo to nekako kad u jednom momentu profesor koji je bio zadužen za našu ekipu, profesor sa fakulteta za fizičku kulturu, dolazi kod nas i kaže, ajde, spremite se, idete na binu. Na koju binu? Rekao, kaže, uzeli ste srebr. I tako da sam bez ikakvog znanja, bez ičega došao i uzeo sam srebrnu medalju. O tome se to u tom veslačkom sportu se generacije posle pričaju o tome, to je zaista bilo zanimljivo za vidjeti. O tome se priča. Sport odnosi i vreme i energiju. A šta su najkrupnije stvari koje sport donosi čoveku? Uvek se svaki trud, svaka kap znoja se
isplati čime god čovjek da se bavi, potpuno je nebitno. Ako sad ovdje pričamo o boksu, kickboksu, borilačkim vještinama, sve to što ti borilačke vještine usade, taj princip, taj stoički, taj viteški način vođenja života, odgajanja samog sebe u tim pravim nekim kodeksima, pravim normama, nemoguće je da se ne isplate. Ne mora da bude isplativ to sport kao sport da si uzeo ne znam nija kakve novce od mečeva, od menadžerisanja, od nebitno čega u tom sportu. Ali ti indirektno, meni je kickboks sve indirektno u životu dao, jer kroz neki način, kroz to svoje spoznanje sebe i načina da tebe drugi upoznaju i spoznaju i postane, ljudi te znaju i kroz komunikaciju sa njim, sa ljudima dolaziš do raznih mogućnosti kroz koje ćeš se ti pronaći, pa posao u struci ili kako god nađeš, možda baš zbog toga što te neko znao kao boksera ili kao košarkaša ili potpuno nebitno. Vaša generacija je ostvarila istorijske rezultate. Koliko ste toga bili svesni u to vreme? Pa znali smo, tad je već kickboks. Ja kad sam trenirao, bile su jako teške vremenske prilike za baviti se sportom u Srbiji. Tada su bile sankcije, nismo mogli da izađemo iz zemlje. Sada klinci, sve to što kad treniraju, sve to što žele, mogu da vide i na YouTube-u, toga i onda nije bilo. Mi smo čekali Evropsko ili Svjetsko prvenstvo, svake godine se smenjuje Evropsko ili Svjetsko prvenstvo i kad odeš na to prvenstvo, ti se samo na osnovu toga što si video tamo, ti se vratiš bolje za 20% barem. To sad sve možeš na YouTube-u da vidiš i možeš da utreniravaš ono što utreniravaju šampioni, koje ti inače nemaš priliku da vidiš, nego samo kad odeš na to svjetsko evropsko prvenstvo. To isto važi i za fudbal i za, ne znam, nije za bilo koji drugi sport, potpuno isto. Kolika razlika u kickboksu danas? Šta je napredovalo, a šta se izgubilo? Pa nije tu mnogo velika razlika. Deca, klinci mnogo bolje napreduju jer imaju prilike, kao što malo pre rekoh, da vide te bravure šampiona koje bez onog od K1 ili kad je to krenulo, bez toga nije se to moglo videti, ali možda je dokaz to što eto ja odem sad kao veteran, odem na prvenstvo, na svjetski kup ili sad na svjetsko prvenstvo ili prošle godine na evropsko prvenstvo, pa bez problema dođem do medalje, jer ipak ta škala, to je isto kao kad bicikl naučite da vozite, to se ne zaboravlja i treba uigrati i trenirati. To ovaj fudbaler kada 3 mjeseca sedi na klupi pa ne igra, ne trebamo još 6 da uđe u igru. Ista stvar je i sa ovim sportom, ista stvar je sa svakim sportom. Vrlo je potrebno da se uigra, ali je direct crochet i uppercut su isti udarci hiljadama godina u nas. Kada gledate neke mlađe sportiste danas, recimo reprezentativce, kakav je doživljaj? Dobro pitanje. Interesantno je da veliki broj bivših šampiona nema toliko volju da gleda. Ja 20 godina, u principu nije 20 godina pauza, ali 15 godina sam totalno bio van kickboksa. Retko kad se desilo da dođem da odgledam, čak i na televiziji kad odgledam, baš mora bude meč vrhunskog kvaliteta da bih mogao da ga gledam. Nemam toliko želju da gledam nešto što je osrednje ili polovično, ali u svakom slučaju kad se gleda reprezentacija i kad se gledaju ti momci koji se bore za medalje, to mislim budi emocije, budi onaj ratnički duh, da želiš i ti da budeš tu, da deo toga, da pomogneš makar savjetom ako već ne možeš i kao ja sada da se ponovo probaš. Kada biste nešto recimo poručivali i deci i roditeljima ili na kraju krajeva svima, zašto je bitno da deca uđu u sale ili da izađu na terene? Ajde, krenuo bih od roditelja. Mislim da je dovoljna poruka roditeljima. Kickboks zvuči i deluje kao jedan težak, ozbiljan sport gdje može da se čovjek povredi. Ja se nikad u životu nisam ni na čemu više povređivao nego na fudbalu. Mislim da je fudbal ubedljivo najopasniji sport na svetu, jer takve povrede iz tog fudbala nailaze da je to nevjerojatno. Dešavalo mi se i ne sparinga, nego mečeva, ne znam, nije da ne dobijem udarac. Svakom sledi svoja porcija, na svakom meču porciju dobiješ, ali se dešavalo da
da prođeš, mislim, kao da si na ples otišao. Što se tiče šire društvene zajednice, u svakom slučaju da je bolje da se deca bave sportom i da nam klinci budu spremni, pogotovo što živimo u jako zafrknutim vremenima. Mnogo je bolje da imamo što više klinaca koji su vični sportskim, tim borilačkim sportovima. Definitivno u Beogradu ne znam koliko desetina hiljada, samo u Beogradu, ne kažem, u Srbiji ima desetina hiljada klinaca koji treniraju bilo koji borilački sport. Od tih desetina hiljada, kada bi neka umna glava znala to da organizuje, ti od tih desetina hiljada možeš napraviš par hiljada specijalaca kad pomisliš. Dati im nešto na tih par hiljada, posto vidimo kakvim vremenima živimo, tih par hiljada specijalaca svakako će u ovoj zemlji mnogo će značiti. A što se dece tiče, ne postoji opcija da se to vreme uloženo u sebe, u jačanje mentalno i fizički, u svakom slučaju, ne postoji mogućnost da se ne naplati. Nije bitno da li direktno ili indirektno, ali u svakom slučaju ništa tu nije za džabe. Pa kada samo odete na jedan trening, posle treninga osjećate se da imate 2 kile manje i par godina manje, to u svakom slučaju. To je kao kickboks, kao rekreacija je možda neprikosnoveno.